dešava ljubav između Cara i zabranjena Dalile. ljubav, tako, između Cara i Dalile. Da. Da te pitam, ti si, neretko ustaješ da komentarišeš odnos Milice i Mensura, iako govoriš stalno da ti je ona draga, a čak si sinoć u izlaganju ili danas kod Ivana, ne mogu da setim, mislim da danas, da rekla si, ja tebe gotivim, ali ništa nisam rekla šta o tebi znam s polja. Ali kako se čini ta njihov odnos i to što ona njega tako prevarila? Koliko se Mensur pretvara sada da je njemu svejedno što je Vladimir Tomić u pitanju? Ma Baš daj, sam to molim te. komentarisala danas sa Markom Osmančićem za vreme reklama, jer je bilo neko pitanje, pa sam htela da iskuliram vezano za Zolu i za neku situaciju. Napolju gledoci su postavili Sa trnke. Anakondom. Ne sa Anakondom, nego je bilo pitanje Svakom. vezano za Deniz, pa onda znaš na njegove reakcije, ja ga pitam da li si od 19. novembra, 3 godine, kad smo bili u prekidu, bio sa nekom devojkom, on mi kaže nisam, jesam, pa ono kroz smeh, pa sam onda poludela Dobro, da mi ti kaže znaš. istinu, ne znam, Niti te iskreno, zanima. niti me zanima, odigla sam ruke, jer neću da se opterećujem više stvarima koje me uznemiravaju i koje me čine nesrećnom i da me roditelji gledoci gledaju kao neku Paćenicu. budaletinu i paćenicu u pidžami, nikakvu odvratnu i samoj sebi. Što se tiče Mensura i Milice, Jesi videla kako je on hladan? u odnosu, kada uporediš odnos sa Minom i odnos sa Milicom, dijametralna razlika je. Sada je on sa maloletnicom koja ima 17 godina, ja sam danas rekla njemu, on je meni na neki način drag, zato To što, znam. kako da ti objasnim, emotivan Borac je je, za ljubav. borac je za ljubav, da, i to je dokazuje u prethodnoj sezoni. Ja nekada u njemu vidim sebe, ali što se tiče Mine i Milice, znaš kad bi on dozvolio Mini da mu ne ispriča do tančina šta se dogodilo sa Vladimirom Tomovićem ili sa bilo kojim. I onda Milica tačno namazano, ima 17 godina, on sada radi ono što narod želi da vidi. Jer ljudima je u memoriji, mi smo u realitiju, ljudi nas gledaju, stari ljudi nas gledaju, on bi ostavio Milicu posle toga. I verujem da nije više odnos kao što je bio na početku. Trudnoću nisu pomenuli više. Trudnoću Toliko ženenu bebu, I sa ime, Minom je prezime, sve imalo sa već. Minom isto želeo i očigledno on kad se zaljubi ide tako glavom, bez obzira kao ja, sve idealizuje i odnosi apsolutno sve, ali smatram da je on presrećan zato što Milica nije trudna i da njega kopka i da on zna da je Milica namazana svim mogućim bojama. Danas je rekao za stolom Milica je emotivno nestabilna. Ja smatram da je stabilnija i od njega i od mene zajedno, možda Milane čak i od tebe. Toliko je namazana, onaj osmeh, pričam u njihovom odnosu, ne pričam u odnosu sa mnom, onaj osmeh, pa ono izazivanje ljubomore, pa nisam gledala klipove tvoje, pa čas i jesam Pa on, ali slušaj na Miljano, ti njoj Instagramu. nešto kažeš i ona ti kaže ja sam to njemu rekla. Da? I možda ti ne čuješ, on njoj kaže nisi mi to rekla. Da, Ali čula. ona pređe preko te teme, me razumeš? Da. Kao da je obrađena, već tema je završena. Da. Ona... Mensur, kažem ti, Mini ne bi je ostavio na miru. Znači, i udarao bi, išao bi kroz kuću kao muva bez glave, Boguši, ona bi kao što... srušena bila odavno. Da. I vrata bi bila skinuta, ne bi ni postajala. A Milici, zato što ima 17 godina i sada on kaže da ušao sam sa maloleticom, sad šta narod želi da vidi, kako ja nju razumem, kako ću biti veran, kako ću biti tu uz nju, neću da pravim budalo od sebe, sad ne može da je oskavi, jer zna on da nije ni cveće. Zamisliti devojka od 17 godina da se dopisuje sa čovekom 41. 27 godina starijim od nje i rekao mi je Zora da u prepisci piše da video snimak, onaj audio snimak, kako voli da je udaraju po guzovima. To piše muškarcu 24 godine starijim, Ona muškarcu Vladimir. koga ne poznaje, tako je, muškarcu koga ne poznaje, kao jedva čekam da uđeš u reality. Smatram da je Mensur samo taktika, jer ne bi... Evo, verujem mi, on njoj brani da se druži sa ljudima i sa muškarcima i non stop gleda gde je, da ne bi otkrio njeno pravo lice. Aha. E, zato on govori, Sedne vama za je stolom. krivo što je ona sa mnom, jer bi se Jer bi vi se... najviše vole da ona skače od jednog do drugog. Naravno, Pa što tako razmišljaš o to svojoj je njemu, devojci? to je njemu odvremeni mehanizam, zato što ona zna kako bi se ona ponašala i kako i sedi i za stolom pre nego voditelj da dođe, čifnom kaže svi za sto, ona tako, vidiš po reakcijama, dogi, dogi, ja to volim, neke pesme pevone, samo pogleda kaže, Milice,
Da, i onda nešto vezano za narkotike, neke gluposti, tako da verujem i ona bi mene preveslala da sam muškarac ženu preko vode. I meni su preveslala ženu preko vode sa 17 godina kao da ima 47. Kako ti se Kari čini u ovoj sezoni? Karić? Pa ja sam njega navikla... Svi znamo kakav je sukob između vas dvoje i kakve reči su pale, mnogo teške. Mnogo teške reči su pale, ja sam to oprostila, ali nikada ne mogu da zaboravim. Čim spomeneš Karić, odmah mi je, iako pamtim samo dobra dela kod ljudi, odmah mi je to na vrh mozga, zato što sa ljudima koji su mi to izgovarali, od njega sam najmanje očekivala, čak sam pričala da bih volila da mi sin bude vaspitan i kulturan kao on i takav džentlmen. Međutim, uspostavili su u prethodnoj sezoni da nije ni džentlmen, da je izjavljivo sve sa kim je bio, šta i kako. Mene je do srži uvredio, ja sam oprostila, ali to nikada ne mogu da zaboravim. Komentator, smatram da je Mićin pultron, da mu Mića ispriča ili ono što Mića... Čakam pultron, što to znači? Pa ne znam što to znači. Pultron misliš? Upravo tako. Pulen. Da, to je naš izraz u realitiju. On sluša šta Mića priča, pa to i ponavlja. Smatram da nije mnogo inteligentan, da je onako priglup, a što se tiče realitija sada da se nešto posebno istakao i nije. Više mi se ističe u tim ljubavnim odnosima, u odnosu sa devojkom, u odnosu kada muva neku devojku, tako da jednostavno, ne mogu da kažem, nije mi zanimljiv kao što mi je bio zanimljiv u odnosu sa Jovanom. Imao je materijale za komentarisanje i razumeš, neko je rođen da bude solo igrač, nebitno da li je u vezi, da li je partner tu ili ne, i da vrti priču oko sebe i da bude uvek u centru pažnje, iako su aktuelnije druge teme. Evo, na primjer, ja sam se izborila da sada ti Dalilu Cara, pa mene pozoveš na intervju. Ali, razumeš, to je to. Bilo je mnogo momenta kad si bila prva. Naravno. Pa posljednja, pa srednja. Naravno, naravno. Ali uglavnom svake nedelje budem pozvana jer narod ceni moje mišljenje. On mi je nekako mlak, ništa posebno. Sada da li će Jovana ući ili ne, ne znam, ali ako... Može, samo donesi. I? Ako Jovana ne uđe, apsolutno ništa neće pokazati u ovoj sezoni. Neće prevariti, u to sam sigurna. Ne interesuje ga nijedna druga devojka. I ona isto njemu zavrtala mozak i smatram da je isto i ona izašla iz te loše veze zato što je radila kako je pričala na špedici i da se jednostavno uvalila tamo gde je lagodnije i gde apsolutno ima sve. A reci mi... I ti, Marko, ste komentarisali kako je Marko Đedović za stolom, kako je Marko Osnovčić se totalno pogubio u realitiju. Pogubio... U kom smislu? Pogubio se totalno zato što mu je Stanija bila mentor i on je slušao Stanine komentare. Više ne zna ni šta će sam sa sobom. Dolazi kod mene, priča mi da mu seks fali. Ja sam mu rekla, Marijana, s obzirom da je malo čas se ležala sa Janjušom u krevet, ali dok su bili u odnosu, ne volim tako devojke kad uđu da se peru od prethodne sezone i ne žele da imaju odnos sa momkom koji ih je ozvaničio kao zvaničnu devojku, a po zatvoru znaš li sam šta je radila u prethodnoj sezoni, ko je stigao, vaćario je, udarao po guzovima, ljubila se sa kim je stigla, pravila tu kvazi priče, imala seks, mortus, alkoholizana u zatvoru, ne znam sa kim, sa... ne mogu ni da se setim, sa Tomom Panićem, valjda, ili sa Adamom, ljubila se sa Adamom u izolaciji, glumila neku zaljubljenost, a sada sa momkom koji, mislim, on je perfektno građen i lepo izgleda, ali je, razumeš, u duši ono, kako da, seljak, on je meni drag, zbog tih žargona, zbog upoređivanja žena sa automobilima, zbog upoređivanja žena sa, ti si Audi Q8, ti si Ferrari, vidi se taj njegov seljacizam, nije bitno odakle neko, nego je bitno kako se ponaša, on nema ponašanje u skladu fizičkog izgleda. Tako da smatram da, ja kažem, mogu se ja žrtvovati, spredam se ja na svoj račun, da imamo odnose pred Zolom, naravno, ja se na svoj račun spredam i zezam, ali smatram da se pogubio, jer nema više... Kakav je njegov taj odnos sa Marijanom?
Nikakav fejk, čisto pravljenje priča i evo sada... A ona, i ona nešto čudno. Zaljubila se u Janjuša. Ona se ljubi s Markom, Miljana je gledao Janjuša. Videla sam. Pa ne možda gledaš neko... Obično šmurička se ljubiš, uživaš. Da, ili sedne na granituru i gleda u Janjuša i smatram da se Janjuš igra sa njom, ali da je ona glupa devojka. Nije ona loša, nema lošu dušu, ali je glupa i da ona ne primećuje da se Janjuš sprda i zajebava se njom. Moja Marijana... Pa se onda mešao odnos Marka i nje, što se tiče Marka i nje, čista foliraža i sa jedne i sa druge strane. I sam rekao, išao sam tamo gde je lakše, Stanija mentorka ga posavetovala. Mentorka, da, gde šta i kako, jer je video da je kod Sandra Rešić teško, pa onda i kod ove lake neće da ima odnose sa njim, pa ga i to je izrevolutiralo malo, tako da jednostavno se pogubi od kako je Stanija otišla. I dok je Stanija bila tu, ne može Stanija svaku reč da mu kaže šta treba da ga štanca onako, šta treba i kako kad da kaže, ali jednostavno jeste on duhovit i zabavan i individua, zanimljiv mi u realitiju, ali da se pogubio, jeste. A šta se to između tebe i Zole desilo? I onaj sukob danas i sve. Milane, zato što... Opet neko nepoverenje tvoje. Govoriš mu, želiš istinu. Naravno. Bilo je pitanje vezano za Denise. Dobro, mi se sprdamo sa njom i... To je drugo, da. Da, to je sprdnja. Ja razumem, niti mogu da budem ljubomorna, niti bilo što šta slično, ali kada ga pitam da li je imao seks sa nekom devojkom, ja samo istinu želim da čujem. I nikada da je on meni govorio istinu, ne bi došlo do svađe i sukoba. Uvijek je on prekrivao. Pa znaš, ono, kaže mi, pa u prekidima. Možda jesam. Jesam, eto jesam. Pa se onda nasme pa kaže, nisam. Šta hoćeš da ti kažem da jesam? I naravno, ja sam poludila i želim sam... Ako ne bi. Naravno, i želim samo istinu da čujem. I onda čas mi kaže, bila sam... Da manda ti kaže, jesam, ali imao sam i to je završeno i to je to. Da, i onda mi je krivo što me laže. I krivo mi je zbog situacija što ja moram u realitiju da saznem za Anakondu od Ane Spasojević, što se ponižavam, nisu apsolutno te devojke krive. Ja imam mišljenje i svi znaju kako ja mišljenje imam i o Anakondi, o Ani Spasojević. Kriv je on. Ja se neću sada sa Anom Spasojević posvađati što se ona bavi time sa Anakondom, jer meni lično ništa nije uradila, doći će do sukova mišljenja u tom odnosu celokupnom krivim njega. I ne krivim ga što je pisao, neka piše, neka radi šta hoće. E ti priznao za ostale za drugarke? Ne, ja napravim... A da isključimo Natašu Radan? Ne znam šta se s Natašom dogodilo. Pa rekao ti je danas, s Natašom je dobar i čuje se privatno ovako sa njom. Da, a pre toga sam videla... Da, pre toga naglasio je da... E, to ću da ga is... Bravo, Mila, nebo, podsjedio sam, ja sam totalno otišla. Samo gledam, da. Da, to je istina, nego sam otišla istina, istina, istina i to mi je skroz onako prošlo nezapamćeno. Što se tiče drugih devojaka, ja vidim prati od Jovanu Matijević, onu malu Jovanicu, pevačicu. Nije Matijević. Matijević, da. To u trećoj sezoni. Da. Ili u četvrtoj. Četvrtoj, izvim. Da. I ja uđem i vidim da je prati. Kažem, ajde, molim te, rekao mi je Zola da ste se dopisivali nešto, pošalji mi screenshot. I ona vatrica, kao goriš Jovanice, ne znam čemu ta potreba. I onda mi kaže, to sam radio i sinata tebi, jer si ti radila ono s Danilom i napolju kad se naljutim na tebe, svim živim redom pišem. A kako? Pa ako je inat, valjda uradiš transparentno kao što sam ja... Naravno, da bi tebi naudio, da te iznervira. Naravno, kao što sam ja napravila budalo od sebe i ljubila se s onim isto kao... Kako može da piše, gde si, daj mi grudi da ti vidim. Ma užas, čist sramota mi. Znaš da bi bila sa mnom šta glumiš i te priče. Iskreno da ti kažem... Kod je on Brad Pitt. Pa Tito ili Putin, kako se samozvani. Ne mogu, Milane. Koliko ste vi u kontinuitetu bili van veze? Koliko ste bili u prekidu? U kom periodu uopšte? Da ti možda kažeš, e tad nisam bila sa Zolom. Evo, veruj mi da sada uliva neko moje poverenje zbog nekih njegovih dela pre realitija, ali veruj mi, na primjer, Jula... ode i ne javlja se i ne odgovara na poruke ili se u globalu svađa sa mnom i onda samo kad mu je potreba novac ili pred ulazak u reality ili samo kad su pare potrebne dođe do tog nekog pomirenja. Međutim, vidjet ću u nas... Ne mogu, Milane, ne mogu... Ja sam dobio neke poruke, Miljana, gde on tebe laže da je u Novom Sadu, da je u Derventi, u Novom Sadu, pa ti ja da putuješ tamo, on nije bio tu nego u tom gradu. Ne, on je bio u Derventi zapravo, a Vladimir Radžić je rekao... Ja sam čitao prepisku da on to objašnjava, ja to nisam video. A Vladimir Radžić je rekao neki story kao iz Novog Sada, da... Ovo žensko neko meni poslalo, da.
neka, ne znam, devojka, gde on objašnjava kako te sprda. Da, a on je u suštini bio... E, to je istina? Da, to je istina bila. Ja sam u Derventi bila, niti mi se javio, niti... Ja sam otišla šatro kod njegovog menadžera i to i kod njegove devojke, jer sam se nadala da je tamo. Međutim, on je tog dana kad sam ja otišla tamo, posle 3 sata objavio story kako iz je, Novog Sada. Kako je u Novom Sadu ukupatilo i kao objavio Novi Sad. A gde je bio? U Derventi. Jesi ga našla? Ne, nisam bila kod njega kući. Nisam htjela da se ponižavam. I da ti ne pričam, i napolju relacija... Propatila si ti, Milana, dosta sa njim. Jesam, Milana, i sve od sebe sam dala i do poslednje kapi krvi sam se borila. I pravo da ti kažem, osmeh najlepši imaju najtužniji. Vidim ja neke stvari... Što kaže stvari, Jana? Ne znam, da. Vidim ja, se smeju najlepši. Vidim ja neke stvari i mnoge stvari me izjedaju i kopkaju, ali... Ne znam, Milane, nemoj da me pitaš o meni. Eto, raspornam tuđe odnose, za druge sam pametna, za sebe sam najveća budala. Vidjet ćemo šta, kako ja ga volim. Zavolila sam ga i ne znam. Eto, smatram da jednostavno da je on osetio da ja njega previše volim, porodicu njega na svoj način i da bi život dala kako za svoju porodicu, tako i za njega i da se previše opusti u svemu tome, da sam mu ja to dozvolila. Dobro, malo je neobično, Ivan, Miljana, kad ti kažeš da je tebi Željko stariji sin, on mlađi, mislim, Zola. Pa zato što imam potrebu da mu spremam hranu, šta ću da jedem, namestim Miljana krevet, šta ima za jesti. Kao da si glovo. Šta ima da se okupam, a šta misliš ovo, a ili da prokomentarišem ovo. Tako da, zavolila sam ga i volim ga mnogo. Da li, ali moraš da isteraš odnos... na čistac sve. Pa moram i potrudit ću se... Da sve znaš. Da sve saznam, da. Hvala ti, Miljana, bila si iskrena. Ali smatram, sumnjam da neću od njega saznati, ali dobro živeću u iluziji. Natrebaš ti njega da kažem. Hvala ti, Miksi, puno. Pozdravim sa sve gledalce, hvala tebi, Milane, i za Dušicu u studiju, za moju porodicu. Željko, volite mama najviše i za sve ljude koji me podržavaju. Gledamo te. Ćao. Hvala, Miljana. Ćao.